Hvala na čestitkama. Sigurno, mislim da smo dobro odigrali. Svako ostaje, svaki igrač ostaje svoj maksimum i mislim da smo zasluženo dobili tu utakmicu. Imali su oni svoje šanse, nisu iskoristili, ali tako smo mi u prošloj utakmici imali šanse, nismo iskoristili, oni su dobili. Tako da mislim da smo zasluženo dobili ovu utakmicu. Pa stvarno, zaista super atmosfera. Mislim da niko nema ovakve navijače kao što mi imamo. Isto sever, zapad, istok, svi su navijali za nas. Tako da stvarno super atmosfera. Sigurno da nam mnogo znači. Sada opet imamo utakmicu sa borcem, već smo se okrenuli ka toj utakmici, treba se spremimo dobro, ali sigurno nam znači mnogo ta utakmica sad protiv Partizana što smo dobili na samopouzdanje za sve igrače. Pa sigurno i oni nisu, pojačali su sad dobro na ovom prelaznom roku, dobra su ekipa, oni se bore za opstanak, sigurno će doći ovde da se brane, da pruže sve maksimum da ne izgube, ali mi ako napadnemo, ako budemo igrali kako znamo, sigurno ćemo dobiti.